E, dobro večer, vredni radni, pomalo pošteni narode Balkana i dijaspore, dobrodošli na Red televiziju, gledate emisiju Pitam za druga. Ćao. Maši, ajde. Bebica u studiju, a boga mi i na našim malim ekranima, ovima koje nosimo u džepu, portable telefonima, piše poruke, sada različite vrste, meni različite vrste, našem dragom Saletu Saueru, sad će nam on ispričati šta se tu desilo, prvo da kažemo vama koji ste na vezi, na 0677300300, da ćemo vas vrlo brzo uključiti u program, samo da nam prokomentarišeš, molim te, kratko, jer bit će prilike posle da pričamo o Zvezdanu, Jani i Anđeli, šta se tu dešava, šta ti misliš, šta ti vidiš, kako tebi izgleda cijela ta situacija, cijela ta priča, samo da znaš da je to jedna, je to onako, evo i malo pre smo ti rekli, najaktuelnijih tema ikada. Misliš za Zvezdana pričamo ovdje? Da, Zvezdana. Pa vidi ovako, da, naravno, bum koji se desio vratno do sad najveći, ja mislim, u svim zadrugama, pretpostavljam da to još nije bilo, vidjeli smo svašta, ali da, baš ovako specifičnu priču još nismo vidjeli. Ja nisam inače iz travijama, da se razumemo. Nikako nisam podržao Zvezdana to što je uradio, ali opet je i po meni, draže mi je da je uradio kako je uradio time što je ustao i jasno se izjasnio da nema emocije više prema Ani. I nije to odmah, kako da kažem, sa Anđelom, nije krenuo nešto sa Anđelom odmah posle toga. Već su se onako muvali, da kažeš, provodili neko vrijeme i to je to, desilo se šta se desilo. Ta emocija njihova sa moje tačke gledišta je iskrena. Ja ono što sam između Anđeli i Zvezdana, da. Više sa Anđeline strane, moram da priznam. Dobro. Jer Zvezdan je tekako tu poljuljan samim ulaskom Ane, komentarima drugih, iza drugara, kako on vidi javnosti. I vidi jedna velika fama gde ja nisam mnogo kompetentan da pričam o tome. Dobro, ali ajde, evo sada, mislim, kako sad se vidiš situacija, ide u nekom drugom pravcu, Ana je ispričala neke nevjerovatne stvari. Da, posle toga je bilo... I o njihovom odnosu sad u posljednje vreme. Ali onda je opet, znači, mnogo ljudi postavlja pitanje, ako je sve to ne pričala da je on nju maltretirao, ne znam koliko si ti to ispratio, vezivo za radijatore, da ne znam ovo, da ne znam ono, da je bilo i psihičkog i fizičkog maltretiranja i zlostavljanja, to je sve ona rekla, a onda sad evo nekako zauzme njegovu stranu s vremena na vremena. Da li misliš ti da ona nije još raščistila, da se ona... Da. Ja apsolutno smatram da ona nije i tekako raščistila te emocije sa njim, i to je prema njemu. Da koliko god ona hoće da pobegne od toga, da prizna i sebi, vjerojatno i na cijelom narodu, da nema tu više ništa između njih dvoje i da nikad neće ni biti ko što stalno spominje, što je valjda normalno svakom normalnoj osobi, da mislim da nije raščistila i da je tekako boli svaki danom što ga vidi, a da nije sa njom. Čak ne mora ni da je sa Anđelom, mislim da sama ta činjenica da više neće biti ni prijatelji, ni ne znam, neki ljubavni partneri, nju tekako boli. A te stvari što je iznala, vidi, opet, ko smo mi da znamo da li je to istina ili nije? Znaš, mogu ja da ustanem da kažem sada, ja sam ne znam šta radio, ja sam bio sa Anom, luda. Navikli smo da ljudi ustanu tamo, to ti je to, ili si prostitutka, ili si homoseksualac, ili si narkoman, ili si ovo. Ali ovo je malo drugačije, znaš, ja razumijem šta ti hoćeš da kažeš, dosta nekih stvari ona ima... Ali opet, izvini što prekrenem, opet se postaje pitanje zašto nije to ustala i odmah rekla. Tako je. To je glavno pitanje svih nas koji smo bili unutra, čak i Lepi Mića, mislim da je to jednom prilikom ustao i rekao, pa ljudi, vi nas komentatore, vi nas svi stalno nešto vređate, kudite što ne kažemo istinu, što nećemo iskreno da kažemo mišljenje. Ne možemo kažemo naše iskreno mišljenje kada jednostavno je žena nakon, ne znam, mjesec dana boravka u kući, kad je bila onako totalno skrhana i kad je on nju, da kažem, ubio pojam tom njegovim ponašanjem i situacijama s Anđelom, tek tada ustala i rekla, naravno da svako od nas može da pomisli da je laž. A kako je na tebi delovala njena energija? Da li si ti kao neko koji u tom trenutku bio posmatrač u toj prostoriji, kako je bila energija? Da li si ti osjetio iskrenost u onome što ona priča? Da li je ona u nekim situacijama uplašena kada bilo šta iznosi, bilo kakvu ispovest vezano za Zvezdana? Da li kalkuliše? Da li ima strah? Te neke stvari nas zanimaju. Znaš kako, ona pre tog crnog stola, pre pitanja novinara, svega ostalog, je i tekako opuštena, normalna, komunikativna, druži se sa svima, po meni se druži sa osobama koji tekako ne prilični njenim godinama i to je isto jedno veliki znak pitanja zbog čega se ona druži s tim ljudima i oni su joj najbliži. I hoću ti kažem da dok nisu bili, dok ne dođe taj crni sto, nekako imam osjećaj kao da se sprema da dođe taj crni stoj, onako da maksimalno isprovocira Zvezdana,
da li to nekim rečima, da li to nekim njegovim za nju istinama, koje njega zna da će da ga čačne, da ga zaboli. Tako imam osjećaj kao da je došla onako dosta spremna i da ne verujem da se boji, ona nečega ne bi ona rekla ovo što je izjavila, ona to što je izjavila i tekako je velika stvar. Moramo priznati da smo mi svi zanemeli, a mogu da mislim čitav narod, jer takve neke stvari izreći o nekome i tekako je, znaš, nije mala stvar. Ali recimo da uzmemo kao pretpostavku da je to sve istina što je ona iznala, kako onda sagledavaš situaciju? Pa znaš kako, ako je to sve istina, onda... Hipotetički. Naravno, hipotetički. A onda imamo pravo da menjamo naša mišljenja, je li tako? Ja Zvezdana, ja sam baš pričao sa Zvezdanom, eto, pre možda nedelju dana, da on je moj drugar i da mi smo drugari, družimo se. Da li se družimo 6 mjeseci ili 6 godina, nije bitno. Ukoliko ja nisam oštećen u tom odnosu njihovom ili bilo kao u odnosu njega ili neke druge osobe, ukoliko ja ne ispaštam, ja nemam problem. Ja kao drug smatram da treba da staneš iza svog druga maksimalno. I ne može da... Čak i kad radi nešto jako pogrešno. E sad, dolazimo do tog momenta. Gde takve neke stvari, koliko su, kažeš, istinite, nadam se da nisu, ne daj Bože. Naravno da bih se distancirao od takvih ljudi. I ne bih sebi dozvolio da se približim još više. Da ne daj Bože, eto, ne bih ja došao neko takvo iskušenje slično. Kao što, ne znam šta je nabrao, da je tukao, maltretirao, vezivao i što već. Da je ukrao pare od... Da je ukrao pare, da su stan prokockane. Koje su bile planirane za stan, da je maltretirao fizički, psihički. Ja nisam imao pojma da je on kockao, on nikad u životu, dečko na žuletkama, nikad nije stao za rulet stolom naš. Ajde, poslije ćemo detaljnije o tome, da nam ne puknu veze, da nam ne odu ljudi koji nas čekaju. Uredno 0677-300-300, halo, dobroveče, dobroveče. Ko je sa nama? Boris ovdje sa Novog Beograda. Borise, ti se svaki dan uključuješ, Borise. Dobroveče, Anastasija. Borise, svaka čast. Ovo je treće veče za redom da vi uspevate da se uključite u živo naš program. Anastasija, molim te, pusti me da pričam s Borisom. Ja sam čuo da on mene ne voli nešto. Moram da saznam zašto. Nemoguće, to sigurno nije istina. Rekao je, čuo sam svojim očima. Borise, šta je... Šta je rekao Panda? Kažem, Borise, da hoću ja da pričam s tobom jer sam čuo da me nešto ne voli, što sam čuo svojim očima. Zašto, Borise? Da tebe ne volim. Tako je, šta sam ti ja uradio, rekao si da ti ne prijam. A ne, ti si to pogrešno... Nemoj ti meni, kako sam ja shvatio, ja sedim kući, gledam emisiju i kaže, Boris, vas dve ste super, Panda mi uopšte ne odgovara. Zašto je to tako, Boris? Ili si mi, kad si mi pisao ti, pa ti ja nisam, kad si mi zvao, pa ti nisam odgovarao. A ti si pomešao, to je rekla jedna gospođa. Ne. Dobro, Boris, šalim se, ajde, glasaj, za koji hoćeš highlight, da glasaš to prvo, od ova tri. Glasam za prvi highlight. Zašto, Boris? Pa, ne sviđa mi se uopšte. Ko ni ja, jeli? Od prilike. To su Petrući i pa... Doći ćeš ti, Borise, u Redaljko, pa ćemo se svesti. To su Petrući... Nije problem. To su Petrući i Palčica. Šta ti se tu tačno ne sviđa? Da li si imao... Palčica, ja ne znam, onaj dečko Petrući je sasvim lik okej dok nije samo Palčica. Aha. Čim se Palčica pojavi, odme je neki haos. Odme je neki haos. Pa što misliš da je to tako? Pa ne znam, verovatno devojka nije normalna ili ima šifru ili otko znam, ne znam. Znači, pravda za Petrućija. Da. Dobro, a imaš možda neko pitanje, evo Sauer, je tu idealna prilika da saznaš nešto? Sauer, samo da pozdravim. Pozdravim za tebe, Borise. Da pozdravim, svakako čast. Malo se ugasio bi je zadnjih jedno mesec dana. Istina, da. Malo se ugasio. Što se tiče ovih Ćurčića, Slavnića i ostalih, danas je Zvezdan došao kod Ane i kleknuo je i molio je da pričaju napolju, a da ne pričaju u kući. Što to misliš da je uradio? Šta ona može da kaže što njemu ne odgovara? A da nije već rekla? Ja sam već rekao, to večer kad si ti mene gledao i kad si rekao da ja tebi ne odgovaram. Ne, to si ti rekao, brate, ja sam to čuo. Da. Nisam ja to večer ništa rekao. Ja sam to rekao zbog Ane, da se šalimo, zbog Durmitora i zbog Bokija. A Bog... Šta? Dobro, slušam. To večer si rekao šta o njima? Šta?
Mo? Halo? Prekidaš mi nešto. Ne prekidam ti ništa, bre, druže. Znaš kako zvuči kad ti prekinem, hoćeš da čuješ? Ne, moj da nam diraš Borisa. Borise, pričaj, čujemo te mi dobro. Znači, to veče si rekao šta misliš o Ćurčićima. Rekao sam o Ćurčićima, ja mislim da Ana mnogo toga ima da kaže. Pa šta još, druže, sve, šta, ja ne znam šta više može, šta, šta treba ona da kaže da bi mi sada, razumeš me, ovo je dosta šokantno. Znači, radio sam na Dorćulu 5 godina i naslušao sam se svega i svačega u Zvezdan. Aha. Da Boris ima informacije onako iz druge, treće ruke. Naslušao sam svega i svačega. E sad, u svakom žitu ima kukolja. Bravo, u svakom žitu ima kukolja. I ti kažeš da ti ja ne odgovaram, druže, ja ti završavam rečenice, koliko se ti ja dobro poznajemo, brate moj, dobro. A ne, Borise... Brate, neko, ja te stvarno me prekidaš mi kad pričaš. Pa to je, nema veze, samo ti pričaj, pusti ti mene. Boris, imam joj jedno pitanje za tebe. Da li ti misliš da, s obzirom da on nju, posle svega što je iznala, moli, kako si rekao, na kolenima, da ne pričaju više i ne iznose prlja veš iz njihovog braka uživo, da li smatraš da je to negde potez očajnika da se zaštiti od raznih informacija koje ona može da kaže i dalje o njemu, da ovo zapravo bila neka predigra za zagrejavanje sa njene strane? Da li smatraš da je kleko na kolena, da je zamoli da ne priča ništa dalje, da slučajno ne bi bio ponovo u situaciji da ona kaže možda i bitnije stvari koje mogu još više da ga ugroze s obzirom da bi to čulo par miliona ljudi? Naravno. Pa jeste čuli danas kad je rekli... E, sad se ti nama prekidaš. Ajde ovako, čućemo se malo kasnije sa tom Borisom, imamo još nekoga na vezi, nemoj da zameriš, ali ima nekih problema, samo da vidimo da li je to do nas, do telefona, uključit ćemo nekog sledećeg, pa tebe možda pred kraj emisije uključimo još jednom, možda je kleko da je zaprosi, 0677-300-300, pošto su mu i to prebacivali, kao kako te nije zaprosio, halo, ko je, dobro večer, tu je Bebica, tu je Sauer, tu je prelepa Anastasija, tu je Panda, i naravno vi koji ćete stišati TV i slušati nas direktno u slušalicu, gospođo, kako se zovete? Dobroveče. Olivera iz Inđije. Ništa manje, Olivera, kako se zovete? Dobroveče, Olivera. Pozdrav za Anastasiju, za Sauera, za tebe, za Smudu, Mudu, velikog i malog. I sviđa mi se ta mala Bebica što je držiš na kolenu. E, sad ćemo ispričat ćemo vam i šta je Bebica, Bebica original, imao da kaže kada ga je Sauer spomenuo. Samo nam vi, beše Olivera, ne sme Olja, je li tako? Olivera iz Inđije. Ali ne sme Olja da kaže, ne sme, tako? Ne bi, zato što se... Da, sećam se, dobro, ništa, sve okej. Nema, ja to imao sam ja jednu doktorku, do duše ona je nadri lekar. Ja sam medicinska sestra. E, a ova nije imala diplomu nikakve vrste, samo se predstavljala kao dr, doktorka. Olivera je ipak Olivija, to je maslinom prevodu grško ime. Dajte da pričamo o Zadru. Ajde. Glasam za Anu i Zvezdana. Zašto? U negativnom kontekstu. Inače, uvek sam rekla da navijam za Cara, da je to moj favorit, a pošto je sad ušla žrtva, želim da dobije stan, da dobije pare, da kupi kuću i da smesti decu i to. Ako je njoj parče smrdljivog mesa važnije od svoje dece i da ona Zvezdana psihopatu stavlja na prvo mesto, neka joj se sve desilo kao što je sve desilo. Posle prvog šamara ili udarca ona je trebala prijaviti i policija da je odstrani nekoliko metara da ne sve da priđe kući. Molim? Pa dobro, to ovako u teoriji kad vi pričate zvuči dosta lako. Mi ovdje imamo često i psihologe i psihoterapeute koji pričaju o tu temu. Pratim ja redovno. Ali druga stvar, kako kažete smrdljivog mesa, on čovjek deluje da vodi veoma računa o higijeni kada su prepone u pitanju, to često vidimo. Oni tako kažu i za žene isto. Pa kako ova mu noge ljubi, druže? Pa ne bi ljubila da dečko smrdi negdje. Samo nek ona liže i dalje te pete i to, ali bit će i ona na koju cirina. Evo, čitam danas u Informeru što je... Nemojte da idemo u Hroniku, molim vas. Ne, ne, Kačavenda je izjavila kako Aleksandra Nikolić je dobila... Molim? Slušamo. Kako je poznavala ovoga... Zvezdana i ranije. Ranije pre Zadruge, da imala kres kombinaciju i da je... Nije tela se javila na telefon, im kad je video u nekom klubu, on je nokautirao, 3 puta udario u glavu, pala dole. Sad, da li je to istina, ja nemam pojma. Koga je udario? Aleksandru? Da, da.
Carovu devojku. To je izjavila Kačavenda, ona će to reći. A možda to, možda je to neka stvar koju bi recimo Ana mogla da iznese i da kaže tamo i onda bi to napravilo ozbiljan skandal, jer pa car za to ne zna. Ja bih voljela da pitaju novinari, Pando, voljela bih da novinari postave pitanje da li Aleksandra znala Zvezdana, da li su bili u kres kombinaciju, nek pitaju šta ima da se boji. Evo, sutra ćemo da vidimo. Pa ne boji se niko, nego morate, Olivera, da razumete jednu stvar. Ovo je reality. Je jedna veoma kompleksna mašinerija koja funkcioniše onako kao sat. Svaki zupčanik ima svoju ulogu. I može to, nemojte da pomislite da ako sutra se ne postavi to pitanje da neko nešto zataškava ili neće da pita ili čeka, nego jednostavno sve ima svoje neko vreme, znate. Sada je dosta interesantna situacija ovako kakva jeste, a kada budu oni novinari ili voditelji u pitanjima gledalaca osetili potrebu i da je trenutak da se to postavi, oni će postaviti to pitanje, verujte mi, niko nije ovdje prošao pošteđen da mu nije postavljeno neko pitanje i da nije ovaj... Ne, ja tebe, Niko moj, lepo razumela. Reci mi, zašto nisu prikazali ono iz izolacije kad je on to privukao? Pa baš zato, ovo sad sam vam rekao. Koliko to treba da prođe nedelja? Sad sam vam rekao, evo, bukvalno sam odgovorio na pitanje pre nego što ste ga postavili, Olivera. E, samo malo, molim te da mi se prekine veza. Vidjet ćemo, nerviraš me već, možda će. Kako Aca Bulić, neverovatno iz mladih dana, a i sad liči na Zvezdana. Jesi primetio to? Pa ne bih ja, da. Neverovatno kad su prikazali slike kad je bio gost. Aha, to, da, da. Kako liče, pa eto, Ana sve traži tako te... To malo bradica, dobro, Aca. I tela sam još da ti kažem da pre nekoliko godina je Goga Sekulić, čini mi se, nek mi Bog oprosti ako sam pogrešila, izjavila je da bi dala 1000 evra da se malo divni DNK operiše, ona mala grbica na leđima. Ja nisam primetila da ona tu uopšte učestvovala u tome, pa ja molim gazda Željka, njemu to ništa ne znači, da pomogne toj maloj divni, njemu ništa neće značiti. Njemu ništa ne znači, ali možda divni to znači. Marku to znači definitivno, videli smo kada su simulirali pre neki dan, on tačno tu u ruku stavi. Ne znam, ali volela bi to. Da se smete, a ništa loše, nešto se priča, šta sam video. Da. On je ovako jednu ruku tu, drugu ovako i da prostiš. Da. I nadam se da će ući Aca Bulić i ova Kačavenda za 8. mart. I da ne davim više, najnovija vest, pao Bahmut, Vagnerovci napreduju. Laku noć i prijatno, želim vam sve najbolje. Bože, dragi, šta je s ovom? Laku noć, gospođo Olivera. Ovo je ovo rekla. Ovo rekla sam. A? Da li je bebica u čudu? Molim. Da li je bebica u šoku, u čudu? U čudu kad je čuo. Dajte bre, ljudi, bre, se zajebate, ovo nije prava bebica, ovo igračka, šta je s vama? Aha, jo, da, mislim. Šta je s vama ovo igračka, bre, šta vam je? Mi smo ulozi, nemoj sad šta je s nama. Mi smo ulozi, da je to prava beba. I to ne bilo koja beba, nego bebica. Ovo je igračka, brate, ovo nije prava. Bebica se kuciniše. E, dobro pitanje, čitat ćemo, eto, to treba da uradimo da ne zaboravimo slučajno, treba da pričamo o još nekim ekskluzivama koje ti nama dođeš, duguješ. Evo, čuo si šta, znači, narod je totalno, imaju neka oprečna mišljenja, podeljeni su. Da, svako neko svoje mišljenje. Neko je u fazonu, neka je se desilo to što se desilo, a s druge strane, mi dosta ova emisija je kao nekog šaljivog karaktera, ali vrlo često ju ozbiljimo. Da. I ovo jeste ozbiljna tema, znaš, žena, kao što nije rekla odmah. Što nije rekla odmah? Pa nije lako to treći odmah, znaš, neko to mi ne razumemo, brat. Pa ne može kad su ljudi u kandžama manipulatora i prosto kad dožive tako neke situacije, kad smo pričali sa ljudima, to je sa ženama koje su doživele nasilje, one se sve simptomatično ponašaju u svojim životima kao Ana. Jer možda čekaju, a promenit će se, pa to je samo sad, pa neće više zaljubiti. Upravo tako, Pando. Ajmo da gledamo malo zadrugu, uključit ćemo i vas. Imamo pitanja sa Instagrama, red donja crta, pitam za druga. I preporučujem vam da odete na tu Instagram stranicu i da nam pišete tamo pitanja, jer ne znam koliko ćemo uspeti vas da uključimo, pošto već je, evo koliko je sati, debelo kasnimo. Ostanite uz Red TV, bit će interesantno. Gledamo, komentarišemo i saznajemo neke stvari iz zadruge koje ni vi niste čuli. A Boga mi, ja isto prvi put čujem. Da, da. Ajmo. Dan 173. 11:59. Šta ima novo?
U, bogam, ima svega drva. Ima svega... Ja ne znam, prvo ti kažem pola sata. Ali ima najzanimljivije. Najzanimljivije sada. Pa imaš ovih ozbiljnih tema, ovo standardno što je vamo, znači sad se dijeli tabor. Prvo se bila podijelila kuća na Ana protiv ostatka svijeta, pa se je podijelilo sada na Anu, Zvijezdana i ostatak svijeta. Pa imamo tabore neke, to je znači sad juče je bilo svaka tema koja se pokrene od bilo čega. Znači, ne znam, juče je bio krevet u pitanju, pa onda svi idu lični sukobi, imamo ovo, znači Zorica Mićo, sad ne znam, kogod ima nešto protiv Šane, taj viče Zorici, ko ima protiv Zvezdana napada ove vamo, imamo tu dječurliju što skaču, znaš, ni ne pitaju ni šta je, ni kako je, oni hoće nešto da kažu, po svaku cijenu da se nametne, ne znam, Neca, gore Slađa i ovi, znači, ljudi vežu dosta lično prihvataju neke stvari koje se njima ne dešavaju i pokušavaju kroz tu jako tešku temu i ozbiljnu temu da napravi neku ličnu dominaciju, da se pokažu u nekom svjetlu gdje ih nema, gdje ne mogu neke stvari ne razumiju. Ja mislim da će njih dvoje tek za jedno mjesec, dva dana negdje jedno drugome reći šta imaju, kako imaju, dok se sve ovo istrese i sve ove reality priče dok prođu i dok jedni drugima, oni će ispucati to što imaju i onda kad se spusti ta prašina između njih dvoje, moći će da se obavi pravi razgovor. 12:48. Ustani. Ja samo sputam. A gledaj ovo, Miljane. Ovako, a Bilal Sadom Spasović kao zagrljio je i moraš s ove strane da prođi, da vidiš. Moraš s ove strane da prođi. Kao zagrli me. A Bilal ovako, Ana Spasović. Kao nemoj. Nemoj. Ne stari bre, Janjuša. Ako laže, da Bog da umro. Da. Ja bi se noće zbio Marija Kulić, sve se ljubila, ti znaš što ti ga zvala Cima. Laže, bre, ja bila... A Sofija Una, Snježanama, pesma od Cece. Pesma od Cece na šaku, znaš na, koja je bila pesma od Cece, podsjeti me. Hiljadu razloge. Ko? Ti? Ne. Ko? Ova, Sofija Una, kao sve pate, Ana Ćurčić ovako. Umire kao za pesmom nešto. Pa dobro, pa nije malo hiljadu razloga. Bože, slušaj. Bože, dragi. Ja bila... 13:04. Kaži ti meni, Majo. Reci, Mikice. Bila si mi jako sinoć raspoložena, moram ti reći. Vesela. Jesam. Bila sam dobra volja. Vidim da je Bora uticala mnogo na tvoje raspoloženje. Sinoć, da, je. Bez obzira, to mi je drago. Boret. Dobro. Novo pozitivan dečko. Je, to mi se sviđa. Da, futbaler pravi. Ona vadi moj pozitivan. Ona je futbaler za jaja. Stvarno je zabavan. Ti si devojka koja ima za sebe i te kako iskustva i godine. Ja da ide neko pitanje. Da, evo ste vi, naravno. Kaži ti meni kako se Bora ljubi. Super. Malo previše cmače, ono. Ne volim kad se to čuje. E, zato ti kažem. E. Aha, kad ono završava, pa da. Ne, i toko. Ne volim. To, ljaks. E. 13:12. Dragi zadrugari, vreme je za izazov. Neka se, možeš ti da čitaš od kada si postao kockar? Hoćeš? Možeš da čitaš? Mogu što? Nema veze, sjedi. Vreme je za izazov. Neka se odmah prijavi 15 zadrugara koji žele da odgovore na izazov velikog šefa. Kada se prijave svi dobrovoljci, neophodno je da je vođa glasno i jasno izgovori njihova imena. Kako ne bi bilo zabunu u tome ko se prijavio ako ne. Pozdrav veliki šef. Janjuše, još jednom da ti kažemo, moraš da izabereš jer si ti najbolji. Pozdrav. Janjuše, molim te. 15 zadrugara treba da izaberemo. Janjuše! Važi. Okej, dobro, okej. Nije problem. Evo, znači... 15 zadrugara. Volao bi da te vidim ovoga puta u izazovu, da vidim kako se snalaziš. Ovo je tvoj prvi izazov, ili tako?
apsolutno. Mislim, kad sam upoznao nju... Izvoli na Šanka, kad si upoznao nju, nećeš sjediti tu, pošto si upoznao nju. Našao si samo da se s***aš oko si ukup. Ana, izvoli. U odeljenju sam bila najviše, uvek prva. Marinkoviću, izvoli. Daj, pusti me čovječ. Miljana, izvoli. Marko, izvoli. Marko, izvoli. Ana, izvoli. Koliko je to? Polako, dijete, najmlađa si. Najmlađa si, srećo. Pa šta ako sam najmlađa, ne mogu da učestvujem u moj igru. Nećeš izabrana biti. Evo. Daj mi, ko zna možda tu bude nešto mudo. Dragiću, izvoli. Tamaris, izvoli. Matora, izvoli. Koliko je to? Mikice, izvoli. Imaće, vidim da ima mjesta za sve. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Žana, 10, idi ti konju, 11, 12, Peca, 13, Rodni, 14. Evo me, Janjoš. Još jedan. Petruši, samo ima 15, ima, jednog si preskočio, neko je otišao se preslučio. Sad ćemo da izbrojimo, ajde. Čekaj, zašto me nisi... Mislim, treba pustiti vođu da vodi svoj posao kako treba. Janjo. Mađar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i Peca 15. 13 i 41. Svaki dobrovoljac ima zadatak da pojede što više limuna za 2 minuta. Znači, 2 puta treba da se okrene ona skazaljka, kako znate. Takmičite se jedan po jedan. Počinjete da na znak velikog šefa zvuk će vas obavestiti o trenutku kada je isteklo 2 minuta. Takmičar koji bude najuspešniji u ovoj igri i pojede najviše kriški limuna bit će današnji pobednik i bit će neverovatno nagrađen. Igraćete na sljedeći način. Dobrovoljac sedne na sto. Dobrovoljac sedne za sto. Ispred sebe stavi tanjir i na tanjir određenu količinu kriški limuna. Onoliko koliko misli da može da pojede. Zatim ruke stavi iza leđa, na znak velikog šefa počne da jede limun bez pomoći ruku. Znači, samo imate glavom ovako.